Zdravo svima, moje ime je Višnja Kisić i ja sam menadžerka za edukaciju i razvoj programa Kreativno mentorstvo. Danas smo ovde na poslednjoj radionici programa Kreativno mentorstvo, dakle njegovog trećeg ciklusa, i govorimo o tome kako zaokružiti, to jest kako završiti mentorski odnos. Dakle, svi učesnici u programu, svi mentorski parovi su sa nama već godinu dana i ovaj poslednji sastanak, poslednje njihovo viđanje je vreme u stvari da se zaokruži taj proces, da se reflektuje na mentorski odnos i sve njegove dobre strane, kao i da se postave neki novi ciljevi i neka nova stremljenja u smislu ličnog i profesionalnog razvoja. Upravo zato vam sada pričam o tome šta su sve segmenti tog poslednjeg sastanka o kojima biste mogli da razmišljate i kao mentor, a i kao menti. Dakle, prva u stvari o kojoj bismo želeli da pričamo je to da mentorski sastanak, taj poslednji, treba da pruži osvrt i vašu refleksiju u novih godinu dana. Dakle, šta je u mentorskom odnosu valjalo, šta vam je posebno značilo, koja vrsta podrške vas je nekako ohrabrila i podstakla da dalje saznajete i radite u smislu i mentora i mentija. Ono što je važno, posebno iz ugla mentija, je da sa mentorom razgovarate o tome kako je mentorski odnos doprineo onom vašem prvobitnom razlogu koji ste formulisali pre više od godinu dana i prvobitnoj želji da uđete u mentorski odnos. Dakle, gde ste sada sa ciljevima koje ste postavili, u kojoj ste životnoj fazi i profesionalnoj fazi trenutno i kako je proces mentorstva uticao na to. Kao mentor, važno je da date mentiju feedback u tome kako vi vidite njegov ili njen profesionalni razvoj tokom ovih godinu dana, u kojim sferama je posebno menti napredovao ili napredovala, kao i šta su stvari na kojima može dodatno da radi. Mi ne volimo da kažemo da je ovo kraj mentorskog odnosa, nego da je prilika za novi početak. I upravo zato je važno da ovaj poslednji mentorski sastanak iskoristite da biste pričali o tome šta su dalji neki razvojni planovi i kakva vrsta sistemske podrške bi vam značila u budućnosti i kroz to prođete sa svojim mentorom. Dakle, da li je to novi proces mentorstva, da li su to određene radionice, studije, ulazak u nove profesionalne izazove, pravljenje pauze, fokusiranje na određene stvari itd. Dakle, pričajte o tome kako da ovih godinu dana nastavite u smislu svog i profesionalnog i ličnog razvoja. I naravno, mnogi ljudi nam ostaju mentori ceo život. Mi smo potpuno svesni kao program da će mnogi od vas želeti da nastave kontakt, bilo u ovoj dinamici ili u nekoj malo usporenijoj. Zato je važno da na ovom poslednjem sastanku pričate o tome šta se sa vašim odnosom dešava trenutka kada mentorski proces se završava formalno i da li želite da ostanete u kontaktu, na koji način, koliko itd. Dakle, shvatite ovo kao priliku za neke nove početke i shvatite kao priliku za sumiranje toga šta ste naučili i gde ste bili ovih godinu dana. A mi vas pozivamo za kraj da za ovaj poslednji sastanak uradite i neku zabavnu ili vama interesantnu aktivnost sa mentorom i mentijem i tako zaokružite ovih godinu dana zajedničkog rada. Mi vas sve od sada smatramo ambasadorima kreativnog mentorstva, što znači da računamo na vas da delite mentorstvo, da postajete mentor drugim ljudima, da širite ideju mentorstva u vašem i ličnom i profesionalnom okruženju i da se naravno viđamo samo sada kao alumnisti u nastavku ovog programa.